Obećali smo za danas jako interesantne goste i ako nismo najavili, verujem da smo bar mi malo držale pažnju i da ste i sada tu sa nama da čujete i vidite šta nam to ova dama novo predstavlja, šta se sve dešava kod nje u poslednje vreme i na privatnom, morat ćemo malo da pročačkamo i taj deo, ali naravno i na poslovnom polju, a ona je Kaća Živković. Kaća, dobro nam došla. Bolje vas našla i hvala puno što ste mi pozvali u vašu emisiju. Hvala tebi što ste nama došla, znamo koliko radiš, koliko putuješ. Ja kad te pratim na društvenim mrežama, ja gledam, reko, joj, ode, valjda će stići da dođe u emisiju. Ne, naravno, mislim, ako smo se dogovorile, ja uvijek ispoštujem dogovor, tako da... A i volim vašu emisiju. Šta ima kod tebe? Šta se dešava? Kod mene, u principu, dešava se svašta, radim nove pesme, nove spotove, nova pesma treba da izađe pre nove godine. Da. I odlična je, mogu ti reći onako da smo se dosta potrudili, ovog puta ja nisam birala. Brza ili balada? Brza. Zato što moji saradnici su meni zabranili da ja biram pesme, jer kažu da... Zbog čega se sad zabranili moji? Za dobrobit celog tima, verovatno, ja? Za dobrobit celog tima i posla i svega, iz razloga jer kad ja izaberem, ja to nekako biram za sebe i kao da će to samo ja da slušam. Pa ništa, ni to ne napišu za ličnu upotrebu za tim, pa ti pevaj kući, ali pevaj ono što te savjetuju. I ovoga puta su rekli, Katarina, ti se ne pitaš, skloni se, ćuti i radi ono što ti se kaže. Ali gde si grešila sve to što si radila do sada, iako je bilo za tvoju dušu? Ja ne vidim da je greška. Naravno, jeste, sad mislim šalu na stranu, jeste, ali prosto nekada trebate da pustite i neke druge ljude da malo sugerišu što se tiče nekih stvari, tako da nije tačno da se nisam pitala, normalno da se uvijek pitam i ja, ali dobro, kreativni tim i većina je izglasala određenu pesmu, pretpostavljam. Saradnici su Mahoni, eto prvi put sarađujem sa njim, tako da u poslednje vreme on je on briljira, ima strašne hitove, tako da eto, ja se nadam da... Čekaj, o čemu se radi u pesmi? Kažeš, niste sarađivali, a ti si se odmah oduševila na prvu. Prosto mora da ima nešto što ti se jako dopalo. Da, dopalo mi se to što u pesmi ja sijam i sve oko mene sija i tako. Znači, pesma se zove Bljesak, pretpostavljam. Pa, u novogodišnjem stilu, da, u tom prazničnom manjiru. A reci mi, sada kada pričaš o tome da si promenila saradnike, šta te na to navodi? Da li si i dalje u fazi da istražuješ, da voliš, prosto da testiraš kako će sa nekim teći saradnje i možda da tog nekog i zadržiš do kraja života, ili si iz fazona više da i tako se igraš sa tim i da kombinuješ, da vidiš kako će ti ovaj uraditi, kako te drugi neki autor zamišlja i sl. Volim, naravno volim da menjam autore, volim da upoznajem nove ljude, da uvek budem inovativna, ali zna se ono šta ja tražim što se tiče saradnika i autora, to tražim da pesma nekako odgovara, ne nekako, već odgovara mom senzibilitetu i normalno da menjam i normalno da ću tek promeniti, ali ono što valja, to uvek nekako ostaje pored mene. Znači imam i dosta, ali oni koji su dobri i dalje su tu pored mene. Dobro, svakako saradnici su u tvom poslu korisni da budu promenjeni, da budu drugačiji, da budeš ti nova svaki put, da nešto novo ponudiš. Mislim, ti udala za saradnika, ako imaš saradnika, to je potpuno jedna nova dimenzija. Znaš da imaš dosta muzičara koji se vežu i ono ko samo mi radi taj i taj i do kraja života. Dobro, ali to su verovatno osvedočena imena, mislim da znam na koga misliš. Znaš kako, ja imam, na primjer, neke saradnike sa kojima ću sarađivati ceo život što se tiče pesama. I to što sam sad, što sad sarađujem sa Mahonijem, ne znači da za mesec dana... Sutra ponovo neću sarađivati sa nekim od starih autora. Tako je, mislim, ne bih da budem pogrešno shvaćena, jer nema se to veze sa prijateljstvom i to što se mi volimo ovako privatno, već su oni jako kvalitetni i ne bih voljela se naša saradnja završi. Da snimaš spot za tu novu pesmu ili je već... urađen? Snimam, da. Mislim da skupljaju štras, šljokice, vizare, pošto se sija. I ovoga puta je Royal Films zadužen za moj spot i Miloš Mitrović. Moramo Miloša da pozdravimo, da kažem jedan plodan autor i jako dobar muzičar. I uvijek se radujem kada ga vidim da negde zajedno nešto radite, znam da će da bude wow. Da. Pa inače, ja Miloša stalno pozdravljam u tvojoj emisiji zato što mi on plati 20 eura pre nego što se... Samo to, Miloše! Nismo se tako dogovorili, više kakvi 20, dodaješ jednu nulu, pa onda da te pozdravimo. Da, pa malo onako u finansijskom problemu, pa ne može više da... Onda moramo češće da ga pozdravimo. Ali ne veze, mi smo prijatelji, tako da ja njemu progledam kroz prste. Pomisli ljudi, stvarno. Šalim se, u stvari. Ono, ja kažem, uglavnom kad se šalim, uglavnom govorim istinu. Ne, ali stvarno se šalim.
Tako da on je stvarno odličan u svom poslu. Tako da, eto, on će... Je tebe smara kad snimaš spotove, pa to treba beskonačno dugo. Jesi od onih koji sednu, kampuju, kao ono u hollywoodskim filmima, kamp prikolice, pa polako, pa trajaće. Ili imaš strpljenja tu za različite promene, za ne znam. To stvarno nekada iziskuje dosta energije, jer se negde na pola verovatno smoriš. Znam da si nam rasplakala kad si snimala devet... Ono što si snimala u dvorcu, onaj spot, devet meseci, kako se zove? Ne, nisam se rasplakala tu, rasplakala sam se na motoru kad sam snimala spot za pesmu Istina, jer je u tom hangaru gde smo snimali bio minus, a ja sam bila onako oskudno obučena, iskreno nisam mogla da kontrolišem svoje suze i svoje emocije, to je prosto išlo i mi smo snimali, ja sam plakala. Dobro, bilo iskorišćeno onako organski. Ti kadrovi? Spot je strašan, mislim, jedan od najboljih mojih spotova. To je to, zato što najiskrenija emocija bila. Ja sam borac, ja sam lavica kad je u pitanju posao. Plačem onako u sebi, to niko ne vidi, ali je rezultat fenomenalan. Sad kad sam snimala duetsku pesmu sa Vanjom Lakatošom, iskreno prvi put da mi se desilo da energija bila totalno onako pozitivna i da se u jednom momentu nisam smorila, ali to valjda zavisi od ekipe. Ako je ekipa pozitivna, onda i meni super, da. Šta ti najviše izbaci iz takta kada su... Da, ovdje si... Jer je ekipa super. Super, jer smo mi super, da. Šta ti najviše izbaci iz takta kada je posao u pitanju? Kada je posao, misliš, generalno... Da, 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 možda i na nekom nastupu. Šta ti najviše smeta šta kada... Da, šta kada su spotovi... Znači, nadgovornost, spotovi, šta tu sve može da se desi da te onako izbaci iz takta. Ja ne mogu tebe da zamislim kao ljutu, ali verujem da se i to dešava. To sam htjela da kažem. Zato što mi je samo kontrola onako na zavidnom nivou. Ali normalno da može svašta da me iznervira ako mi se ne dopada, ako nije dobro ozvučenje ili... Znači taj profesionalizam u nekom segmentu. Organizacija loša. Ali zaista se to retko dešava. Mislim, u posljednjem... Dobro, ti radiš i sa pravim ljudima, mislim. Naravno. Naravno, i to se zaista retko dešava, tako da još uvijek me ništa nije izbacilo iz takta od tih stvari. Ne da se, ne da se. Dobro, ti si odgovorna, ne kasniješ sa nama, evo, koliko si sarađivala, koliko si nam puta gostovala, nikada se nije desilo da je nešto bilo neprofesionalno, tako da verovatno to potiče i od tebe. Hoćemo malo da pevamo pa da se... Hoćemo da pevamo pa krećemo na filozofsku raspravu, pošto još nismo rekla temu emisije. A nećemo ti ni reći... Da, da, niste mi ni rekli, da. Nećemo ti ni reći dok ne Ove noći tebe poziva da mi budeš blizu. Tako nešto dugo čekam ja, dok se usne grizu. I baš svaki dan ja pokušavam da ti pokažem to sve. Što osjećam, a ti me ne vidiš, ne vidiš, ne vidiš, ko da sam duh, kroz mene prolaziš, a ti me ne čuješ, ne čuješ, ne čuješ, reči ljubavi ne primećuješ, ne primećuješ. Čuješ, ne čuješ,
čuješ, reči ljubavi ne primećuješ, ne primećuješ. I da, tu smo, Kaća je za ovo kratko vreme iskoristila naravno i svoje društvene mreže da svojim pratiocima kaže gde je. Da li kada smo kod društvenih mreža si i tu aktivna onako i da svoj privatan deo promovišeš ili si samo isključivo poslovna? Pa, privatan deo promovišem, ali iskreno u granicama normale. Cenzurisanu verziju. Cenzurisana verzija, da, neka bude tako. Iz razloga jer smatram da ne treba baš moju publiku baš toliko da zanima moja privatnost, ali oni to vole, tako da im treba dati onako dozirano. Ja moram da prokomentarišem moment na Facebook stranici tvojoj gde često hoćeš da podeliš detalje iz privatnog života koji su jako komični, recimo. Pa tu imaš nekih citata i meni je najsimpatičniji onaj deo kada komšija u Leskovcu brči testerom. To je moj privatan profil na Facebooku i tu onako sebi dam oduška. I meni je to beskreno simpatično. Ja se tako veselim i toliko mi bude onako, često puta ti se i obratim jer me ne smeješ do suza. Da, uglavnom ja obožavam nekako humor, ali koji je inteligentan humor, mislim. Kroz ironiju i neki sarkazam i to je meni jako dobro i ne može ono baš svako da me razume. Uglavnom su ljudi naljute, ali bože moj. Pa dobro, ko se naljuti, nije shvatio šal. Nije shvatio šal. Što se tiče tog komšije, to je bio moj brat od strica. Nešto si napisala. Da, to je bio moj brat i ja sam čak namenski to napisala kako bi, ja sam pretpostavila da će on to videti i da će malo. A ti si došla kod roditelja, je li tako? I rešila da odmoriš i onda to krenulo. Naravno, nisam mogla da odmora zato što šlo možda ti se brat preselio kod mene, pošto trenutno se u mojoj zgradi nešto dešava svakodnevno, tako da moguće da tvoj brat... Da, je povukao nogu pa prosto... Da, renovira stan neki kod mene u zgradi. Dobro, generalno ti si ranije i bila malo otvorenija po pitanju svog privatnog života. Sad si verovatno izrelija. Da, iskustvo te je naučilo, pretpostavljam, pa sada malo više to čuvaš za sebe. Koliko ti je teško padalo sve tada što si proživljavala samim tim da znamo da si emotiv? Mnogo, mnogo teško. Bila si mnogo mlađa, mnogo neiskusnija, sve to uzme danak, ja znam. Ja sam bila u fazonu da meni neko postavi pitanje i ja odgovaram ovako, bez ikakvih problema. Kako bi duša rekla, jel? Da, bila sam jako... Mislim, iskrena sam ja i sada, samo što ne govorim sve. Samo biraš, da. Naravno, biram šta ću da kažem. Tad si bukvalno mogao od mene da čuješ bukvalno sve što te zanima i to je jako loše jer sam dosta patila jer iskrenost se često i zloupotrebi, što je u mom slučaju bilo, što se tiče medije. Kaže, iskrenost je tupo oružje. Da. Jeste oružje, ali jako tupo. Da. I onda, verujte mi, da ja svoj život, privatni život, ljubavni život, emotivni, čuvam kao zmija noge jer ne bih voljela... I ne želim uopšte da... Zato si danas u tom dezenu, jel? Pa da, kao zmija noge, dakle ja sam zmija, ovo su noge, nisam ih sakrila, ali... Ovo je sjaj. Ja sam te ispratila sa stylingom, tako da smo se upalila. Zamenićemo se što se cipela tiče, mislim da mi više odgovaraju tvoje. Može, danas sam zmije. I onda sam onako naučila u stvari kako da sačuvam svoju sreću i svoju privatnost i ja sam takav tip... Generalno, ja ne volim da ispitujem čak moje drugarice o njihovom privatnom životu. Dakle, ako one žele nešto da mi kažu, one će mi reći, a ja smatram da nije moje da se petljam u privatnost. A kamo li neko sa strane ko me ne pozna i ko se ne druži sa mnom da mi postavlja takve pitanje? Pa dobro, prelomila si u smeru da je ono što ne voliš da tebi neko radi, ne radiš ni ti ljudima oko sebe. Slažem se. Samim tim da si i zvezda Granda, mislim, sada imamo naravno i mnogo novih takmičara, mnogo onih koji nas i gledaju i koji sigurno sam vole i tebi često da pišu, da traže neke savete, pa ova naša priča nekako ide u tom smeru da i njih na neki način edukuje. Verovatno ti je sve to bilo mnogo teže jer si mlada uplovila u to, a to nešto ti nije bilo do tada blisko. Da. Koliko te je to prosto opet i očeličilo. Šta si naučila kroz takmičenje o sebi, o ljudima oko sebe, o karijeri, što bi sada podelila sa nama da evo i oni čuju? Mnoge stvari. Prvenstveno, šta ti je bilo najteže? Ja sad njima zavidim, zato što oni imaju mentore, zaista. Oni imaju mentore i sad sve ono što žiri traži od njih, aha, super, okej, mi to tražimo, ali mi ćemo zato vas da
da naučim o tim nekim finesama koje vi u principu ne znate. To jest ne znaju takmičari. Ja to nisam imala. Došla sam kao mala devojčica. Dobro, vi ste bili na samom početku takmičenja. 17 godina. Zaista sam bila mlada, neiskusna, uplašena. Da, ono što je jako bitno je da se izbaci ta trema koja je toliko nepotrebna, nepotrebno osjećanje. Bukvalno možete da ispadnete onakvi kakvi u principu niste i naravno da date minimum od onoga što možete zaista pružiti i da briljirate, prosto vi to ne možete jer ta trema vas putava, tako da eto ja bih savjetovala tim mladim takmičarima da rade na sebi i da sklone tu tremu jer je totalno onako nepotrebno. Ali gledaš? Naravno da gledam. Da, ja imaš nekog svog favorita, ali više voliš ove koji se ističu ili nekoga ko je potencijal pa će se razviti do kraja takmičenja? Pa ja sam onako, moram da budem subjektivna jer sam ja bila onako stara čekalica, žalim se, ono, tiha voda Bregroni i ne volim. Nekako, ja lično ne volim napadne ljude, ja lično ne volim kada se neko tu nešto forsira i kada sve nešto to ide na silu. Ako vrediš i ako imaš sve to što zvezda ili pevač, Kraljoša kaže zvezda, jel? Treba da posjeduje, ti ćeš uspjeti, tako da nema potrebe za tim nekim veštačkim. Dobro, tvoja karijera je dokazala to što ti pričaš, da si ti zapravo dočekala svojih 5 minuta da pokažeš i koliko vrediš, a da si vrlo stidljivo krenula u sve to. Jako stidljivo i nesigurno. Dobro, bila si jako mlada. Ja nisam znala gde sam krenula, ako hoćeš iskreno da ti kažem, da sam došla, da sam pošla. Kako ovo znači? Kako sada radiš na sebi? Radim na sebi tako što svoje greške, učim iz svojih grešaka, gledam da se ne ponove i razmišljam bukvalno o svim svojim postupcima, da li mi je to donelo dobro, da li je loše i jednostavno obraćam pažnju na te stvari. To je jako, jako bitno. Mislim, jako je opširna tema. Mogu da ti pričam jako dugo kako radim na sebi, ali ovo je po meni najbitnije, to je da učim na svojim greškama, jer sam dosta grešila. Pa dobro, to je normalno. Mi to nismo primetili, ali verovatno da je normalno. Naravno, da je normalno. Mislim da svi grešimo, ali uglavnom ljudi opravdavaju svoje greške. Naravno, kritikuju. Traže krivca u nekim drugim ljudima, što je isto katastrofa. Moramo da shvatimo da smo jedini krivci mi i da naučimo. Da upgradujemo verziju sebe i da idemo dalje prosto. E sad pričamo danas o pameti i o lepoti. Da li idu zajedno ruku pod ruku ili se nekad bi mojeđu, da su to dve polusestre ili kako ti posmatraš, da li obavezno idu zajedno pamet i lepota? Ma kakvi obavezno, pa ne može obavezno nikako. Koliko poznajem ovih lepih ljudi, a da su glupi, mislim da nisu inteligentni, tako da nema to nikak. Jer tebe iritira kad je neko glup, mene jako. Jako. Da. Jako. Meni, u kaže, stvari, kad umreš i kad si glup, to je potpuno isto. Svima drugima teško, a tebe ništa ne boli. Ali mislim, je najgora kombinacija kad je glup, a bezobrazan. Bezobrazan. Mene jako to nervira, to je jedino što možda mi izbaci iz takta. Kad je neko glup i kad je bezobrazan i kada ne možeš da mu objasniš i onda u tebi budi agresiju. I to me jako nervira. A ovo drugo ništa ne može da me iznervira toliko. Čekaj, kad je lepoto, kad pomenuli smo lepotu, koliko je tebi tvoj fizički izgled pomogao? Da skreneš pažnju na sebe, da prosto postaneš i modna ikona vremenom i mnogo nekih stvari koje se tiču fizičkog izgleda. Pomoglo je sigurno. S tim što ne mislim da je presudan. Stvarno ne mislim da je presudan jer postoje isto jako lepe žene, prelepe žene koje su jako prazne. Znači, pričamo sad o harizmi, je li tako? Da, o harizmi. Mislim da ja imam mnogo da ponudim ljudima, publici, prijateljima, ljudima oko sebe, ne samo lepotu. I onda me čak nekad i vređa kada neko... Kada te neko svede samo na to što je video. Da, mene to nekad to shvati mi kao uvredu. Mislim, neka uvredu, ali ne imponuje mi. U kom i da li je u nekom segmentu ti to odmoglo da te onako sputavalo da negde napreduješ, da je neko robovao predrasudama i da li je kroz posao to negde kod tebe najviše i bilo zastupljeno? Odmoglo nije sigurno. Jedino gde sam imala problem je, znate kad sedite na primjer sa nekim devojkama koje možda nisu lepe, nisu dovoljno lepe.
I onda jedna komentariše, eto, ja imam veliki nos, ova druga komentariše, pa ja imam... A ti nemaš da kažeš ni na što da se požališ? Ja kažem, pa eto, znate, i moj nos nije baš kako treba, nervira me jer kažu da imam grčki, to znači da je veliki, dakle ide na do... I onda ja sebi počinju da tražim mane, a to nikad u životu nisam radila, i onda ja pored njih da bi se kao... Uklopila, i da možda njih ne... Ali sviđa mi se ovo što si rekla, da. I onda me, to sam prestala da radim iskreno i shvatila sam da... Jel ti lepo kažeš sad kad neko tako krene, ti kažeš, ja sam sebi super. Naravno. I volim sve svoje mane, volim svoje mane, volim svoje vrline, što se tiče i fizičkog izgleda, naravno. Da li si pogodila novu godinu? Naravno, da. Da li hoćemo da podelimo sa našim gledalcima? U Budimpešti, što se tiče detalja, možete da proverite na mom Instagram profilu. Mislim, si ti prva od pevačica koja zapravo peva u Budimpešti. Da, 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 jako sam srećna. Jer uglavnom, mislim, probijaš led prosto za to tržište, zato što mislim da se nekada putovalo iz Budimpešte kada nije moglo iz Beograda avionom, pa da je to bio najbliži aerodrom. Da, slažem se. Ali ti si prva koja će tamo da peva. Da, jako se radujem tom novogodišnjem nastupu. A 3. januara putem za Meksiko, u pitanju je Cancun, još jedan nastup. Eto, po prvi put u životu ću vidjeti Meksiko i prvi put u životu pevati u takvom egzotičnom mestu. A Ceca će pevati, ja mislim, 4. januara. Znači ti je Ceca idem avionom? Da, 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 da. I to mi je isto jako drago zbog toga, jer Cecu obožavam i bit će mi zaista čast to što ćemo nastupiti na isto mesto. Tebi definitivno 2019. obećava. Novom pesmom, sjajnim nastupima, uplovljavaš u nju i nekako, sudeći po početku, neka se samo tako i nastavi. Šta je ono što još planiraš? Planiram, pa ništa ne planiram. Imaš li još neke pesme na lageru, nešto istražuješ? Da, naravno. Imam strašne pesme, imam tu jednu brzu koja izlazi pre nove godine. I jednu, morala sam ja malo da se povinujem ovim modnim trendovima. Snimila sam, da, bila sam vredna, snimila sam jednu odličnu pesmu koju ću izdati nakon nove godine. Tako da čućete, mislim, jedva čekam da čujete, ima tu i pevačkih onako deonica, ja nisam reper. Dobro. Ali će biti onako malo drugačija. Neki hip-hop nešto. Pa nije hip-hop, čućete. Čućete, vola bih da čujete i da... Danas smo svi tajanstveni. Nego, ne znam kako... Nije da sam tajanstven, ne znam kako da objasnim. A s kim? Znači, jedna neobjašnjiva pesma, nešto da mi je neviđeno. Nešto, da, i od mene onako malo smelije. Aha, nešto drugačije. Malo smeliji tekst. Sama snimam i sinu Sinduje. Aha, mislila sam da je neki MC sa tobom. Ne, ja sam pomislila da je neki reper ili tako nešto. Nije duet. Pesma je, pevam samo ja, onako... Smela je, smele su reči, to mi se jako dopada. Onako bit ću malo drugačija. I da, moram isto da napomenem ovu duetsku pesmu sa Vanjom Lakatošom koja je tako lepa i toliko smo dobili pozitivnih kritika i komentara i baš mi je drago što sam to snimila. Eto... To je onako jedna balada malo spolija. Balada, jako lepa, da, da, da. Često se vrti na Grandu, imali smo prilike da čuvamo. Da, da, i baš sam srećna. Uopšte nisam bila skeptična kada sam dobila ponudu da snimimo. I eto, super, baš sam... Sve ostalo je istorija, samo to fali. Da. Sjajno, sve je nekako lepo i pozitivno i želimo ti da tako i nastaviš i da te samo takve stvari i prate do kraja ove. Naravno, vidjet ćemo se već, neću da sad dužim ove želje i čestitke, vidjet ćemo se početkom sledeće godine. Pa ajde posle tog Meksika da dođeš. Pa da. Može, jedan trebam da sumiram utiske da vam ispričam kako je bilo. I tamo ću biti preplanula. Molim te. Da. Zavidimo ti. Kaća, hvala ti mnogo na ovom gostovanju. Hvala vama. Vidimo se onda. Lepo se provedi i u Budimpešti u Cancunu, pa onda opet kod nas. Hvala, hvala puno. Vidimo se, naravno. Nadam se da slušamo za kraj duet sa Vanjom. Šta kažu kolege? Ovo sad je jedna interna komunikacija. Da, koju ja ne mogu da čujem jer nemam inir. Slušamo Kaćinu pesmu. Da. Tražimo pesmu, još uvek sva je prilika. Ono što sam ja htjela tebe da pitam jeste tvoj modni izraz. To nekako uvek volim da primetim kod tebe, ali evo sad dobismo prostora. I vratili smo se. Vratili smo se, da. Ono što mene zanima jeste kad si ti prelomila da ćeš da eksperimentišeš u modi. Jedno vreme si imala onako, kako da kažem, su bile suknjice, haljenice, a onda smo... Misliš da eksperimentišem? Pa tako deluje. Pa ne mislim ja ovo. Ja sam i tekako pronašla svoj
modni pravac i znam šta meni dobro stoji. A ranije mislim da ne dopada mi se kako sam se oblačila i ne dopada mi se to. A gde je prelomni trenutak? Tvoj prelomni modni trenutak? Prelomni modni trenutak, pa upravo to kako sam ti rekla na početku da učim iz svojih grešaka i shvatila sam u stvari da je manje više, a ranije dok sam bila mlađa više je bilo više i još više i najviše i tu je bilo. Ja sam morala da imam minđuše na oči. Sve, ne stidim se toga, daleko bilo, ali jednostavno sam naučila. Dobro, to je razvojni modni put, tako nije to ništa neobično. Jednostavno sam naučila to tako. Tako si definitivno prošla kroz sve životne faze i kako u modi, tako si i u životu sve naučila o karijeri. I evo sad si tu gde jesi. Naravno. Imamo pesmu za kraj, tako da hvala ti mnogo na ovom gostovanju još jednom. I ovo je bila i sjajna zapravo poruka da kada istražujete i sebe i učite na svojim greškama, najbolje možete i da naučite. Naravno. Ali ne umemo to da se ne volimo.